ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Sviće zora u subotu. Dragi slušalci, ja sam Mihajlo Medenica, a vi slušate Snagu naroda. Kosmajac, prekršajni narkobos. Eto, istrgnu čoveku reči iz konteksta i šta ispadne. Kosmajac, najveći narkodiler, otkad se prvi Krkobavić uspravio na dve noge i penzionisano u bronzano doba, pa na ovamo. A premijer, realno, nijednog trenutka nije etiketirao čoveka, već je na ondašnjoj istorijskoj konferenciji za medije doslovno rekao: svi znaju ko je to prešao ulicu na crveno, ali niko ne sme da izgovori njegovo ime, ali ja smem, Dragoslav Skosmaja. Kakvi crni narkotici, kakve gluposti, pa ne bi Aleksandar Vučić paušalno položio teške reči ko kamen temeljac. Ali je neko, želeći da izazove još jedan državni udar, upakovao priču tako da se digla kuka motika i mladi doktor Nebojša iz Beograda, što je rezultiralo višemesečnom potragom za Kosmajcem po Venecueli, da bi naposletku bio uhapšen u svojoj kući kada je iz Latinske Amerike svratio počisti veš i košulje. No, i tada je premijer ostao umeren u izjavama i svako dobronameran se seća njegovog saopštenja te noći. Ne želim da spekulišem, neka nadležni organi rade svoj posao, a zna se ko je u Srbiji nadležni organ za sve. Tako da ću samo reći da je slobode lišeno lice zvano Dragoslav, uzgrivač lavande i bosiljka s Kosmaja, u trenutku kad izlazi iz toaleta i navlačio pantalone. Da se razumemo, nije problem što izlazi iz toaleta, već što posle njega operativci policije nisu mogli da uđu još pola sata dok se nije dobro izlutiralo, što se tretira kao napad na službeno lice. Pa kada se tome doda i onaj prelazak na crveno pod dejstvom blažih opijata marke Vinjak, naravno da možemo govoriti o izuzetno opasnom čoveku koji će za svoja nedela biti osuđen najmanje na 25 godina robije, a boga mi, možda i samo prekršajno, što je teže od svake robije, s obzirom da će morati da čeka u redu u pošti, popunjava one uplatnice, gura se s penzionerima, pa da vidim hoće li mu više pasti na pamet da pretrčava ulicu van Pešačkog i ostavlja za sobom onaka WC, kao da to nije mogao da obavi u Venecueli, gde smo ga prethodno locirali kako se žali na neurednu stolicu. Dakle, sve je jasno onome ko želi jaku i stabilnu Srbiju blagorodnih temeljaca i idiota koji ruše pod fantomkama u sred noći, kad mu vreme nije, umjesto kao i svaki pošteni građanin s partijskom knjižicom u pobela dana. Dragoslav Kosmajac je nepravedno oklevetan, što ga je koštalo duševne boli, krstobolje i prezrivih pogleda na Kosmaju, gde niko više neće da mu se odazove na mobu u vreme žetve, lavande i bosiljka. Ko pronađe takozvanu izjavu u kojoj premijer spektakularno najavljuje hapšenje najvećeg narkodilera, zvanog imenom koje je samo on smeo da izgovori pravopisno i akcentualno tačno, ili pokaže jedan napis u kojem mladi doktor iz Beograda, inače izabrani lekar MUP-a Srbije, saopštava kako napreduje stezanje obroča, kolastiž na gaćama oko famoznog Kosmajca, neka se javi ili neka doveka ćuti. Dobro, ne mora baš da se javi, nek pomisli u sebi, jer čime se budala ponosi, toga se pametan stidi. Pa ukoliko neko želi da ga svrstuje među budale, nek izvoli. Čika Dragoslav Kosmajac je učinio šta je učinio i za to će odgovarati. Prekršajno.
Za onu u toaletu će Bog mi krivično, jer po Bogu postoje oni sapunčići za WC šolju, osvježivači vazduha, prozorče, novine, da se to malo potera mlataranjem njima, ona lavanda, bre, koju uzgaja na kosmaju. Dakle, stavljena je tačka na proces koji to i nije bio. Ako ne računamo pokušaj nekih da oklevetaju premijera koji previše radi, pa možda previše i greši, ali radi, pa mu se pola odbija na glu umor, nazovimo to tako. Ko još jednom pomene ovu epizodu, nek zna da je idiot pod fantomkom i neka se javi za onu dnevnicu, tačnije noćnicu i sendvič. Mole se penzioneri da u poštini pod razno ne propuštaju kosmajca preko reda. Ima da čeka, bre, kao i svaki narkodiler, da Bog da ga uhvatila pauza. Veća kazna od toga i ne treba, a vala i za prelazak na crveno i ne ide. Neka se spremi sljedeći narkodiler, jer samo će jedan čovjek smeti da saopšti njegovo ime, iako ga svi znaju, ali ćute. Pa neka na vreme popuni uplatnicu i zauzme mesto u redu u pošti, jer hapšenje sledi. Post scriptum. Moli se također da barem 2 sata pre hapšenja odradi šta ima u toaletu, a za savjet o kontraindikacijama, merama opreza i neželjenim dejstvima probiotika neka se obrati farmaceutu ili izabranom doktor Nebojši, mladom stažisti iz Beograda.